Gledam, malo šetam. Ja tu ima raznih zajebancija. Svega i svačega. Voća i povrća, bižuterije, kutiće, mačiće, klope. Stare odeće, nove odeće. Grnčaraja, staklenih zajebancija. Pa zato što se obišao tu planetu. Meni, to znaš, onako. Znaš, obišao te slične pijace otvorene, Madrid, Frankfurt, London, Singapur, Melbourne, Miami, San Diego, Egipat, Tunis, Milano, Rim, Tjeveli, Toronto, Montreal. Čuda. Ja što gledam. To je to. To je to. Kad je čovjek zadovoljan. Ja za 57-8 godina. Beograd. Zagreb. Kuda, koji mili moji, tamo vamo, ajde kući. Ajmo na posao. Ćao, gozo, sretan ti rođendan.